Dobar dan, dobri ljudi. Dobar dan. Izvinite, jesmo li mi stigli u Peru? Stigli ste u indijsku džunglu. U džunglu? Jao, deco, pa tamo ima tigrova i slonova i zmija. Ništa ne brinite, ja ću vas zaštititi, jer ja sam ovde glavna faca. Pa dobro. Ali želim nešto za uzvrat. Pa dobro, kaži. Da me naučite da pevam i igram. Pa to bar nije teško. Vidi ovako. Staneš ovde, okreneš se i... Mene je Aleksandra Grbić-Hrustić. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Lider. Dobar dan. Večeras smo imali priliku da pogledamo jednu predstavu. Da li možete da mi kažete koja predstava je u pitanju i za koji uzrast? To je predstava Čarobni voz koju je realizovao Melodijum u saradnji sa Pozorištem mladih. To je zaista jedinstvena predstava jer ste mogli da čujete razne jezike, znači posetili smo mnoge zemlje iz cijelog sveta kao što je Čile, Peru, Argentina, Meksiko, Španija, Grčka, Slovenija i tako dalje. I učestvovala su deca, zamislite, od 1,5 godine pa naviše. Ja pretpostavljam da se to nikad nije desilo na ovim prostorima i na ovim daskama, ali eto, gledalci su uživali, a još više mali izvođači. Dakle, imali smo priliku da vidimo zaista mlade glumce, pa sad jeste jako lepo raditi sa decom, ali znamo svi da je jako teško. Pa kako ste vi izašli na kraj sa svim tim? Pa naravno, to je zaista jedan od najtežih poslova, ali naravno kada se uloži puno truda, rada, ljubavi, sve se može. Mnogo je drugačije od rada sa odraslima, jer vi nikad ne znate šta se može desiti na sceni. Ko će da ide u WC, ko će da plaže za malom i tako dalje, ali sve je dobro prošlo, svi smo živi, zdravi, malo smo umorni i oznojani, ali najvažnije je da su svi zadovoljni, da su nešto i naučili. Izvinite, da vas pitam, da li je ovo Peru? Poruka gatula. Jovana, hajde pitaj ti, ja ništa ne razumem. Izvinite, gde smo mi ovo stigli? Poruka gatula. Poruka gatula. Ja opet ništa ne razumem, deco. Šta priča ova ptica? Aha, mi mora da smo stigli. Pa gde smo mi to stigli? U Maleziju. On priča, hula la la. On priča, hula la la. On priča, hula la la. Poruka gatula. Šta mislite, da li su mališani uspeli u potpunosti da razumeju ovu predstavu koju su večeras igrali? Znate šta, ako i nisu razumeli sve, naravno, kad pevamo na različitim jezicima sveta, ne mogu oni sve da razumeju, ali oni to osete. Kao što je i naša poslednja pesma bila Osjećaš li nežnost, u svakoj pesmi se osjeti neka druga emocija i to je ono važno da mališani osete, da dožive tu muziku.